Sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava. Iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same, međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje nagrada od 200.000 dinara, a kome će pripasti, saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Kuhinja moga kraja. Svojevrsna gastroavantura uverit će vas da je zaista tako. Kuhinja moga kraja ove nedelje stiže u istočnu Srbiju. Mesto bogate i burne istorije, poznato još iz doba Rimljana, o kojoj svedoči i nadaleko poznata Felix Romulijana, čija raskoš i dalje oduzima dah. Baš tu, gde se prepliću prošlost i sadašnjost, u neposrednoj blizini Zaječara, smestilo se selo Planinica, u kome svoje drugarice dočekuje ovo nedeljna domaćica kuhinje moga kraja, simpatična Vesna Stojanović. Šarmantna i pričljiva dama rođena je u obližnjem Zaječaru, a odrasla u ovom mirnom selu neobičnog imena, pa detinjstvo pamti kao razigrano i bezbrižno. Imala sam jedno jako lepo detinjstvo, živjela sam sa mamom, tatom, dedom, brat i sestra. Inače smo jedna ovako skromna porodica i bili smo jako složni. Vesna je, kaže, od malena pomagala starijima u održavanju domaćinstva. Što joj dodaje, nikada nije padalo teško, a vreme je najradije provodila sa dekom. Od njega sam svašta naučila. Sve što je bitno oko kuće, oko porodice, oko posla, škole. Nije mi bilo čak teško da sam čuvala ovce sa dedom. Dok sam čuvala ovce, ja sam čitala knjigu, crtala, pisala, tako da nikada ništa nisam osetila da je teško i nije bilo prepreka. Upravo sa tim stavom je i išla dalje kroz život, uverena da će uspeti u svakom svom naumu. Moj životni moto je ne postoje prepreke. Sve što želiš u životu, ukoliko želiš, možeš da ostvariš. Da je u njenom slučaju zaista tako, potvrđuje i njena starija kćerka Anica. Šta god zamisli, to je ostvarivo na ovaj ili na onaj način. Samo je pitanje vremenskog perioda kad će to da se ostvari. Vesna je izuzetno ponosna na svoje dve naslednice iz prvog braka, koje je sada već uveliko izvela na put i koje su, naglašava, mami najveća podrška u svemu. Jedna ćerka je sportista, trenutno nije pošto je majka, a druga voli jako puno da slika, tako da je umetnička duša i ovako su dobre devojke. Dobre devojke od malih nogu naučene na red, rad i disciplinu, jer je, po Aničinim rečima, mama znala da bude i tekako stroga, pa je i danas neretko tako.
Ona je baš bila stroga u toku školovanja. Sad trenutno nije stroga zato što je dobila unukicu i sad kad je nju dobila, to je med i mleko. Što se tiče nje, a što se tiče nas, i dalje je tu strogoća. Stroga mama, ali zato izuzetno popustljiva baka, koja ponajviše uživa u društvu svoje male mezimice. Stoga i ne čudi što kaže... Najsrećniji trenutak u mom životu kad se rodila moja unuka Hana. Budući da je školu završila u Zaječaru, a i dalje je kao vlasnik velike firme za čišćenje poslom uglavnom vezana za grad, Vesna je, kaže, mogla da bira gde će da živi. Ali je izbor ipak pao na Planinicu. Živjela sam u gradu, lepo je i tamo, naravno, kako da ne, ali ako neko želi da se odmori, trebao bi da živi na selu. Dosta naših prijatelja je počelo da dolazi ovde i počeli su da shvataju šta to znači kada imaš svoj dom na selu, to je skroz drugačije. Upravo zato domaćica planira da se posveti i seoskom turizmu, a kada je rešila da renovira svoj dom u Planinici, u život joj je ušao šarmantni Srđan, koji je sticajem okolnosti bio angažovan kao preduzimač. Ja sam videla tako jednu namrštenu facu koja je sedela preko puta i pomislila sam, Bože, da li bi se ovaj čovek ikada nasmejao. To mi je stalno prigovara, znači. Zašto si stalno namršten? Pa takav sam, ne znam. Možda, ali kada se nasmejao... Sam mi rekla, Bože, kako ovaj čovek ima lepo osmeh. Od tog osmeha, malo po malo, njih dvoje su se zbližili. Ali da je Srđanu bar u početku bilo lako, baš i nije. Jeste bila malo zahtevna, mislim, ona je uvek zahtevna i određena i zna šta hoće, što mene u stvari i privuklo. Golubčići su se tako vrlo brzo jedno drugom zakleli na vernost, uvereni da su napravili pravi izbor. Jako se dobro slažemo, imamo slične interesovanje, volimo putovanje, ambiciozni smo jedan i drugi. Sličnih interesovanja i pogleda na život pa ne iznenađuje što sada Srđan svoju dragu opisuje ovako. Žena, majka, baka, kraljica. Za mene savršena. U svemu. Sa tim se slaže i njena najstarija ćerka, kojoj je Vesna uzor u svemu. Svaki čas, ja se stvarno divim, ja bih htjela jednog dana da uspijem kao ona. I mama se nada da će deca nastaviti njenim stopama. Da moje ćerke ovo sve naslede i da ja jednoga dana mogu da putujem po svetu što najviše volim. I nije to jedino što Vesna voli. Pa i pored svih obaveza, nalazi vreme za svoje omiljene hobije. Volim da šijem, volim da slikam. To je ono samo za moju dušu, ne za javnost. Umetnička duša, poslovna žena, požrtvovana mama i baka, koja kaže i voli i ume da kuva. A od voća i povrća koje gaji na svom imanju, redovno pravi najraznovrsnije delikatese. Od zimnice pravimo ajvare. Papriku, kiselu, kupus, pravimo džemove, sokove pravimo od zove, od višanja, sveh onoga što imamo u našem dvorištu. Na trpezi je podrazumeva se vrlo često i ono po čemu je ovo selo najpoznatije. Selo je poznato po siru, to je poznati planinički sir i jako je dobra gibanica. Kupila mi je gibanicu. Mislim što nisam mogao da pomislim. Ovde kad se dođe u selo, ako se ne pojede gibanica i ne popije domaća rakija, kao da nisi nije bio u selu. Pored gibanice, Vesna sprema i sve ostalo, ali peciva i testa jesu nešto čemu je naročito vična. Neverovatno sprema peciva, hleb, testa. Znači, mislim da je to vrh svega. Prvi put sam umesila hleb kad sam imala 8 godina. To je ovako bilo za mene nešto fascinantno da ja učinim nešto svojoj porodici. Ona i dalje svakodnevno kuva za svoje najmilije, ali zanimljivo, recepte ne koristi. Ona kuva iz glave. Znači, koliko puta sam hteo za jednu proju ili za bilo šta, gde kaži mi kako šta stavljaš, pa ne, meni to iz glave, pa ja to samo tako. Sve ispada savršeno. Kuhinja jeste Vesnino carstvo, ali se i Srđan za šporetom dobro snalazi. Da, obožavam da kuvam. Kad smo svi onako na okupu, spremim nešto, neki specijalitet. Danas je naravno domaćica ta koja će se predstaviti svojim i specijalitetima ovog kraja. Kombi uskoro stiže, a pred kućom Stojanovića već je spreman bogato postavljeni sto dobrodošlice. Tu je, podrazumeva se, čuveni planinički sir, domaća jaja i slani rolati, veliki izbor mezetluka, slana peciva, više vrsta. Zanimljivo dekorisani pileći štapići, slatkiši sa obeležjem najpoznatije turističke atrakcije Zaječara, voće i osveženje. Domaćini raspoloženi, a gošće koje samo što nisu,
Prvo će pogačom i solju poslužiti preslatki brat i sestra Marijana i Dimitrije Đurić iz kulturno-umetničkog društva Sloga Vražogrnac iz Zaječara. A tu je i njihova malo starija drugarica Sara Sandulović, zadužena za pesmu. Sama pesma je bila jako lepa, tipična za ovaj kraj, izvorna pesma. Devojke su se poslužile i sa puno pažnje slušale Saru, koja ih je pozdravila pesmom Rasti, rasti, moj zeleni bore. Ja stignem sve do svete gore. Bravo! Gošće su gromkim aplauzom nagradile preslatku Saru i već zadovoljne prvim utiskom produžile do domaćina. Doček je bio fantastičan. Dobar dan, drage dame. Dobar dan. Nama je čast i zadovoljstvo da ste došli i da mi možemo da vas ugostimo sa našim proizvodima. Ovo je moj suprug, Srđan Živanović. Drago mi je. To je bio jedan domaćinski doček. Sami domaćini su bili veseli, nasmejani. I srdačni i gostoprimljivi. To se odmah oseti na samom ulasku. A videli ste ovde svašta nešto lepo i pripremili za nas danas. Pa jesmo. Meni je čast i zadovoljstvo što ste vi ovde i trudili smo se da vam pripremimo sve ono što mi volimo da jedemo, što naši ukućani vole da jede i ovako smo i više od toga dali za sve vas. Sve je primamljivo. Na stolu je bilo raznih džekonija. Raznih i reklo bi se vrlo ukusnih, pa su dame jedva dočekale da isprobaju Vesnine specijalitete. A šta je ovo, Vesta? Rolnice od piletine u testu. Rolnice su fantastične. I sira je fantastičan. Unutra imate sir, kačkavalj i sitno seckane pršute. Jako lepo. Piletina koja je bila onako urolovana kao kiflica, pohovana, baš me jako je zaintrigiralo, prosto ne bi niko mogao ni da prepozna da je to što stoji na stolu. A na ovim ražnjićima na kupusu, šta je ovo? Prvo probajte pa ću vam reći. Pa da pogađa? Da. Sad će Slađana to da proba. Ovo je neko belo pohovano meso. Jeste, rolovana piletina. Baš zanimljivo servirana. Posebno pažnje što se tiče dekoracije su mi privukli pohovani pileći štapići koji su bili udeneti u glavicu kupusa. Mene se sviđaju ovi čamčići. To su mini pice, mi tako nazivamo. Mogu i biti mini čamčići. Besna reza mi za ovaj rolat. Sviđa mi se. Ima domaćeg sira, kačkavalja, šunke i ovaj kuvan u testu. Ukusan. Bio je i dekorativan i ukusan. Ova ribizla raste u vašem kraju? Da. Pa uglavnom svaka kuća ima ribizlu. Probajte. Ali su mnogo krupnije nego u mom kraju. Znaš šta je poenta u svemu? Treba s ljubavlju to gajiti i pevati. Mi stalno pevamo. Ribizlama. Šta im pevate? Naprimjer, Ivanova korita. Vola voluje, sad će Goca da povede. Pojila je vodomajka, bistro vodo. Sa izvora, sa korita Ivanova. Vidjet ćemo do godine da li će biti veća ribizla. Raspevane i vesele gošće nisu mogle da odale silnim džakonijama, a svaka je na ovom stolu uspela da pronađe nešto po svom ukusu. Ja sam lično probala slane kiflice koje su bile fantastične. Kako ja to volim da kažem, i dišu i mirišu. A samo onu pletenicu što je upletena, ta mi je bila jako lepa i ona je bila punjena sa pilećem mesom. Probala sam kubasicu koja je bila pikantno ljuta i koja me je oduševila. Pošto smo probale ove slaniše koje su jako primamljive za oko, da pređemo i na slatki deo. Ova torta, ko je zaslužen za ovako lepu tortu? Pa domaćica naša. Tako je. Ja sam probala tortu, vrlo je ukusna i baš je slatka. Ženama finima. Znak lokaliteta Felix Romulijane, pa smo želili da vas ovako uvedemo u priču što ćete vidjeti ili obići danas u našem gradu. Tako da mi je čast i zadovoljstvo da pogledate. Autentično. Evo, izvolite, poslušajte. I deluje vrlo ukusno. Ma fini, fantastični, mekani, fil unutra, odlični. Ukus, miris, zadovoljstvo na vrhuncu.
Dame su se naravno usput i osvežile, ne prestajući da hvale Vesnine slatkiše. Auto je stigla i njena prijateljica. Dragana Gogić-Rajković, direktorka turističke organizacije Zaječar. Dobar dan i meni je zadovoljstvo što dobar ste dan, danas dan. Ovde, što ste danas Drago u Zaječaru. Cilj nam je da svakako uživate da. Kod nas i ja sam sigurna da će to tako biti. Da biste kod nas uživale, morate nas prvo upoznati i meni je zadovoljstvo da vas povedem na izlete. Hvala vam. Možemo da krenemo. Šarmantna Dragana je komandovala pokret, pa su se gošće prezadovoljne dočekom raspoloženo pozdravile sa domaćinima i lagano krenule. Devojke će u kombi, pa u obilazak Vesninog zanimljivog kraja. A ona, zna se, u kuhinju. Opasala je kecelju, spremna da počne sa pripremom predjela, ali nije sama. Jesmo spremni? Jesmo. Pomagat će mi naš kućni prijatelj Janković Zaviša. A spremat ćemo naše jelo koje se zove Hajduk Veljkovo đule. I opredelili smo se za istoriju naše kraja. Zvuči zanimljivo. Vi secite. No, ja ću papriku. Zaviša secka crni luk, domaćica papriku, crvenu. Šta je sledeće? Sada u tiganj naspemo malo ulja, ne previše, čisto da ogrezne. I sada dodamo crni luk. Dosta. Dobro. Kad se ovo prodinsta, dodajemo papriku. Sve jasno. Posle nekoliko trenutaka u tiganj stiže paprika crvena, a odmah za njom žuta i zelena. Na redu su slanina i suvi vrat i to će u tiganj. Sada... Figan viber dodajemo. Za njim i malo mešavine suvih začina. Sve se to još malo ukrčka i... Prelazimo na kačamak. Kuvali smo vodu i dodajemo soli, kašiku masti. Da kad se mast bude otopila i krene da pluča, dodajemo kukuruzno brašno. Evo ga, 5 kašika. Blago promešamo brašno i vodu koja je pljuča i dodajemo do željene pustinje. Uobičajen način pripreme kačamaka. Svako u svom poslu. Zaviša evo muti jaja, pa priskače u pomoć domaćici. Kako miriše, osjećate kako miriše? Zar sne da ne miriše, ni da ne bude lepo? Pa ne sme. To ne sme da sme. Smo mi tandem snova. Tačno. Tako je. Kačamak spreman, šta je sledeće? Sad čekamo malo da se prohladi kačamak, pa ćemo ga filovati isprženim povrćem, oblikujemo u obliku lopte, ispaniramo jaja i prezle i... Završili smo, pripremom đuleta. Evo, kačamak se prohladio, Zaviša par kašika prebacuje u činijicu, preko njega stiže povrće i još malo kačamaka. Sve se to umesi kao loptica, potom ide u umućena jaja, zatim u prezle. E ne ga đule. Pravo. Naše đule stavljamo na pečenje i završavamo sa predjelom. Kako znamo kad je skroz gotovo? Kada dobije zlatnu žutu boju. Dobro. A upravo već je to. Već se dobija? Da, to je to. I gotovo. U kuhinji sve po planu i programu. Posle kraće vožnje, Vesnine drugarice upravo stižu do sigurno najznačajnijeg arheološkog lokaliteta ovog kraja i najveće turističke atrakcije Zaječara. Ovo je Felix Romulijana. Dobrodošle u dom poslednjeg rimskog cara. Ovo je arheološki lokalitet na kome se nalaze ostaci jedne veličanstvene kasoantičke carske palate koja je izgrađena u raskošnom stilu antičke arhitekture. Ovu palatu je gradio rimski imperator, čuveni Gaj Galerije Valerije Maksimijan. Palatu je gradio između 298. i 311. godine i posvetio je svojoj majici Romuli. Vladao je od 293. do 311. godine, a u periodu od 305. do 311. godine bio je najmoćnija figura u rimskom carstvu. Čitavog života ostao je veran samo jednom caru, caru Dioklecijanu, čiji je zet postao oženivši njegovu ćerku Valeriju. Gamzigrad, kako još nazivaju ovo arheološko nalazište, se od 2007. godine nalazi na čuvenoj UNESCO-voj listi svetske baštine. Priču
o ovom našem prelepom arheološkom lokalitetu, o našoj Felix Romulijani, upotpuniće Jelena, koja inače radi na ovom arheološkom lokalitetu. Dobar dan i dobrodošla. Ja ću danas da budem vaš vodič i da vas provedem kroz našu palatu. Tako lepi, a imate interesantnu garderobu. Tako, ovo je haljina koja se zove inače toga i koja se nosila u doba Rimskog carstva. Istraživanje ovog lokaliteta otpočelo je 1953. godine da bi rukovođenje radovima 70-ih prošlog veka preuzeo svetski priznati arheolog dr. Dragoslav Srejović. A tek početkom 90-ih otkriven je natpis Felix Romulijana. Na početku iskopavanja mislili su da je ovo vojno utvrđenje, kako su i nekad zvali kastrum, i da i dan danas lokalno stanovništvo znaju da kažu kastrum, a ne Felix Romulijana. To je sve bilo do 1984. godine, kada nalaze fragment arhivolta, koja se nalazila u ovom delu luka. Na fragmentu je natpis Felix Romulijana, što u prevodu znači vila ili kuća srećne Romule. Zagonetka je tada rešena i tada je potvrđeno da je ovo zaista jedna vredna carska palata bila. Spolje možda i izgleda na neko vojno utvrđenje, ali kada se uđe unutra, izgleda kao palata. Rezidenciju je za svog zeta Gaja Maksimijana izgradio Dioklecijan, i to kao repliku svoje čuvene palate u Splitu. Raskoš ove velelepne vile i danas je vidljiva, a sačuvani su i ostaci mozaika, koji su krasili podove i smatraju se remek delom kasnoantičkog doba. Mozaici koji su ovde pronađeni po lepoti i majstorstvu izrade prevazilaze sve mozaike koji su pronađeni na podovima tadašnjih palata. Mozaici i skulpture koje su ovde pronađene na ovom arheološkom lokalitetu od najfinijeg mermera i crvenog porfira predstavljaju i čine stalnu postavku arheološkog odeljenja našeg Narodnog muzeja u Zaječaru i naravno topla preporuka za sve one koji dolaze u Zaječar da obiđu muzej. Zadivljenim gošćama pažnju su privukli i momci u uniformama rimskih legionara, a imale su i po koje pitanje za njih. Interesuje me težina opreme, mača. Priča se da je njihova puna ratna oprema od legionara, da je bilo oko 30 kilograma. Takođe njihove mačevi, njihove sablje su takođe bile izuzetno teške i nisu bile baš lake za upotrebu. Pravi ratnici. Hoćete da mi pokažete mač? Mora slađa da se uveri u ovu priču. Pa da čujemo. Baš je teško. Da, jeste. Pa zato su ovi legionari dosta, kada nisu ratovali, dosta su trenirali da bi mogli svu ovu ratnu opremu da nose bez ikakvih poteškoća. U suštini došli smo do zaključka da nije bilo lako nositi sve to. Rimljani su bili jaki i utrenirani, a i ovi momci su izgledali kao pravi Rimljani. Ajmo sad svi zajedno da napravimo jednu zajedničku fotografiju. Može. Je naše zadovoljstvo. Devojke su raspoloženo pozirale pred Jeleninim objektivom i predvođene Draganom kreću dalje u obilazak. Kuhinji tandem snova počinje sa pripremom pašićeve mućkalice, za koju je potrebno dve vrste mesa, file, pileći i svinjski, potreban je kačkavalj, šunka, slanina, potrebno je tri vrste paprika, zelena, žuta, crvena, tri vrste petluraka, vrganji, lisičare i šampinjoni i potrebni su nam začini. Domaćica se prihvatila paprike, a pomoćnik seče meso. Pašićeva mućkalica je prvi put spremljena ovde u Zaječaru, dobila ime po našem čuvenom političaru, starom radikalu, Nikoli Pašić, koji potiče iz Zaječara, zapravo velikog izvora. Jako je lepo jelo. Verujemo. Paprika je evo već na vatri. Sada dodajemo meso. A ja ću da pečem pečurke. U četiri ruke sve ide lako. Zaviša je profesionalac, brzo to njemu ide. A domaćica je pored šporeta. Kad propražimo meso, dodamo pečurke, šunku i slaninu. Evo pečuraka, tri vrste. Potom malo mešavine suvih začina, biber, so. Kada je ovo već propraženo, dodajemo šunku i slaninu. Onda
sklanjamo sa vatre, prebacujemo u zemljenu posudu, stavljamo kačkavalj preko toga i nastavimo neutralnu pavlaku. To sve stavimo u rednu da se dopece. Ali pre toga... Evo, ovo je moj tajni začin koji ćeš dodati. Dovoljno. Ima tu i kurkume, osjećam ja. Pa ima. Sve se to sad zajedno malo promeša, pa... Par kapi sa sosom. I to je to. U zemljanu posudu na dno ide kačkavalj, sečene na kockice, malo pavlake za kuvanje, potom meso proprženo sa povrćem, slaninom i šunkom, još malo pavlake preko i to je sve. Sada ovo nosimo u rernu. Pašićeva mućkalica spremna. Gošće su i dalje na svojevrsnom času istorije. Oduševljene lepotom Felix Romulijane pažljivo slušaju Draganu. Dragi dame, ovde možete da vidite rekonstrukciju same palate. Ovde ste prošle, ovo je istočna kapija naše palate Felix Romulijane. Ovde je kula u kojoj ste bile. A kako bi pričao o našem arheološkom lokalitetu, o našoj Felix Romulijani, bila potpuna i kompletna, ja ću vam reći da se nedaleko odavde, tačnije 1 kilometar od istočne kapije, nalazi Brdomagura, na kome je poslednji put u Rimskom carstvu izvršen čin apoteoze. Da li znate šta je apoteoza? Ne. To je ceremonija uzdizanja Galerija i njegove majke Romule među bogove. Galerije je bio poslednji rimski imperator nad kojim je izvršen taj čin. Bio je najmlađi rimski bog. Inače, kompleks tog Svetog brega čine dva mauzoleja. Jedan je Galerijev, drugi je Romulin. I dva spomenika u vidu džinovskih tumula. To su grobnice kružnih zidova. Jedan od razloga zašto se naša Felix Romulijana nalazi na prestižnoj listi UNESCO je i taj što je poslednji put u Rimskom carstvu ovde izvršen čin apoteoze i sa tog brda Samagure su Romula i njen sin Galerije poslati među božanstva. Sledeći put kada budem dolazila sigurno ću otići do vrha brda da vidim to mistično brdo o kome se toliko pričalo. Prezadovoljne što im se pružila prilika da saznaju nešto više o ovom po mnogo čemu posebnom mestu, devojke će kako stvari stoje na ovu priču staviti 3 tačke. Sigurne da će doći još koji put. Ovo je jedno utvrđenje koje je stvarno mistično i kad se jednom dođe, mora da se dođe još koji put. Shvatili smo da moramo doći još jednom da bi videli sve. U kuhinji Vesni je ostalo još samo da pripremi za danas poslednji Romulijana kolač. To može i sama. Počinjem sa pravljenjem pila. Izdvajamo belanac od žumanca. Žumanac stavljamo u posudu. Jedno po jedno jaje pažljivo kako bi se odvojio belanac. Tako, komada 5. Zatim... Dodajemo 6 kašika šećera. Sad se to dobro umuti mikserom. Dobili smo penasto umućen u masu. Dodajemo brašno. 5 kašika. To opet kratko umutimo i... Uzimamo žicu i lagano sipamo mleko. Koje je već na vatri. Ovaj kolač je deo naše tradicije i ponosni smo na to što nas podsjeća na našu Romulijanu. Posle nekoliko trenutaka... Pil je gotov, sklonit ću ga da se okladi, a za to vreme ću spremati koru. Da vidimo. Izručujemo keks u činiju. Mleveni. Dodajemo šećera. U prahu nekoliko kašičica. Zatim... Dodajemo nekoliko kapi ruma. Evo ga. Sve ovo lagano promešamo. I dodajemo sok od narandža. Još malo mešanja, pa... Ostavljamo sa strane, dodajemo pola putera i 3 kašike šećera u prahu. To penasto umutimo, onda sjedinimo sa keksom. To će biti kora. Evo, puter se sa šećerom kratko umuti, sastavi sa već pripremljenim keksom, sve se to sjedini i testo za koru spremno.
U drugu činiju opet ide puter i malo šećera u prahu. I to se kratko umuti. Sada ću ovu masu sjediniti sa filom. Koji je ohlađen? Sve jasno. Prohlađeni fil se doda u mućenom puteru. Još jednom sad to sve zajedno umuti i... Završili smo fil. Ostaje mi samo da istopim čokoladu, umutim šlag koji ću dodati u fil i stavim kalup. Čokolada se topi sa malo ulja i mleka. Sa strane se muti šlag, pa kad je i to gotovo, podmažemo kalup. Dodajemo na dnu koru od mlevenog keksa. Preko njega stavljam fil. Evo ga. Pa onda još malo keksa. Stižu maline, sveže. I još jedna tura fila. Kolač se na kraju ukrasi šlagom i prelije čokolada. Sa ovim desertom spreman je i kompletan današnji ručak. Obilazak ovog kraja Vesnine drugarice završavaju posetom novoizgrađenom fudbalskom stadionu Kraljevica, gde im se pridružio i jedan od najtrofejnijih sportista Zaječara, Milan Stanković. Kao golman Partizana Milan je odigrao najveći broj večitih derbija u istoriji jugoslovenskog i srpskog rukometa. 6 puta je proglašavan za najboljeg golmana lige, vrlo uspešno je igrao u Italiji i branio boje reprezentacije. Moram da kažem da mi je veliko zadovoljstvo što se nalazimo na jednom ovako lepom zdanju. Ja se nadam da će ovi predivni mališani u bliskoj budućnosti postati reprezentativci u fudbalu i predstavljati ne samo naš grad, nego i našu zemlju. Takođe želim da vam kažem da je naš grad u prošlosti dao mnogo reprezentativaca i u odbojci, i u košarci, i u rukometu, tako da tu neku sportsku tradiciju naš grad nastavlja dalje. Želim deci da treniraju na ovom stadionu i da se dokažu i da budu dobri sportisti. Da li je bilo lakše postati šampion u vaše vreme ili će biti lakše ovoj našoj lepoj dečici ovdje? Naša zemlja je od uvek bila zemlja koja je, ajde da kažem pod navodnicima, mala, a u svetu sporta uvek davala velike šampione. Da li su u pitanju geni, da li je u pitanju stručni rad, da li smo mi jednostavno kao nacija talentovani za sport, tad svako vreme nosi neko svoje breme. U moje vreme nije bilo kompjutera, nije bilo mobilnih telefona. Mi smo jedva čekali kad ćemo da izađemo na sportski teren. Ono što je jako interesantno i za jedno i za drugo vreme, da samo u jednoj stvari nikad nismo prestali, to je da dajemo prave šampione. Pogledajte Novaka Đokovića, pogledajte priču, možda najinteresantnija priča modernog doba što se tiče Nikole Jokića, kako je on krenuo, kakav je njegov put bio. Zaključak moje priče je da iza svega stoji upornost i rad. Mnogo više nego što ste sami talenat za sport. Da li sportisti koriste neki poseban način ishrane? Verujte mi da je to jedna od najbitnijih stvari. Disciplina u ishrani, disciplina života sportskog, da se na vreme legne, da se na vreme ustane, a da se pritom sve druge obaveze, slušajte dobro, deco, ne zapostave što se tiče škole. Meni se u mojoj karijeri profesionalnoj, a bezmalo 25 godina je trajala, nikad nije desilo da na dan utakmice ne legnem u 11 sati uveče. Čast nam je bila što smo danas upoznali našeg reprezentativca u rukometu. Mene je posebno oduševio taj odnos koji ima sa decom, tako da nije ni čudo što smo mi nacija sadašnjih i budućih šampiona. Ja želim da se zahvalim vama na ovom divnom razgovoru i imam jedan mali prezent za vas. Majice za svaku od dama. Lep gest. Na kraju vam želim puno uspeha u vašem takmičenju i da budete podjednako dobre kao što smo mi u sportu. Ovu priliku koristim da se zahvalim na poklonu, na ovoj divnoj majici i ja ću iskoristiti pa ću dati mom najstarijem sinu. Gošće su lepo pročeskale sa Milanom i sada prezadovoljne i ovom posetom polako kreću nazad. U domaćinstvu Stojanović na snazi su posljednje pripreme za ručak. Vesnina drugarica Nina privodi kraju postavljanje izuzetno zanimljivo dekorisanog stola. Mnoštvo detalja, pa čak i 2 statue, u duhu antičkog doba. Tu je i ananas ukrašen voćnim ražnjićima, čaši i esceg naravno, kao i ono obavezno, jelovnici i kartice za ocenjivanje.
Sve je na svom mestu. Samo još dame da stignu. Dragana ih je, kako je i red, dopratila i poželela im prijatan ručak. Devojke su požurile da zauzmu svoja mesta za stolom, još uvek pune utisaka sa izleta. E, dragi moje dame, danas smo se lepo provele. Meni su bila fascinantna dečica na stadionu. Ja sam se oduševila kad sam ih videla i sam stadion je fantazije. A zamislite nas u onakvim haljinama kao što su nekad Rimljanke nosile. Ja sam već zamislila sebe. Kako smo bile lepe. Da li bi imala broj? I da bi sam. U suštini baš i meni je izgled bio baš onako odličan. Evo i na stolu imamo lepe biste. Sto je bio jako lepo dekorisan. Na njemu su se nalazile lepeze koje su nas posetile na doba Rimljana i statue, a iza je bio jedan voćni aranžman. Diskretno, ali jako lepo. Mogli bi da pogledamo sad jelovnik, da vidimo šta je domaćica pripremila. Hajde da pogledamo. Samo napred. Predjelo Hajduk Veljkovo đule. Šta mislite šta je to? Ja mislim da je to neka čufta punjena neki. Tako nekako. Pašićeva mućkalica. Ja mislim da je to opet nešto da. Iz kotlića, iz nekog. Mešavina nekog mesa. Da. Mija, povrća, da. Ja mislim da neki paprikaš. Da, moguće da je paprikaš. Mućkalica, obično to bude da neko mesa i neko povrće. Da. Nije baš paprikaš, ali bit će i mesa i povrća. A poslastica Romulijana kolač. Šta mislite? Nešto verovatno što se jelo u to vreme na dvoru. Nije baš. Ja zamišljam neki punjeni filom kolač. Možda neki kolač od grize. Ja bih rekla pre da je neki kremasti kolač. Da. A sad koji su sastojci? Pa, Videćemo. Vidjet ćete kada dođe vreme. Hoćemo li da ocenjujemo? Samo izvolite. Jel hoćemo da ocenjujemo sa rimskim brojevima? Pošto je sve ovo. Hajde da se dogovorimo. Može. Po želji. Pošto su kratko prostudirale jelovnik, dame su se prihvatile olovaka da ubeleže prvu turu ocena za danas. Kao i obično, ocenjuju dobrodošlicu, ambijent i dekoraciju stola koja im se odmah po dolasku na ručak i dopala. Prvi zadatak obavljen, pa kartice mogu u korpicu za koju je danas zadužena Vesnina drugarica Danijela. E sad da vidimo kako li je to Hajduk Veljkovo đule. Ajde da vidimo da li sam nešto pogodila. Evo sad ćete sve videti. Stavila sam rukolu, uzimam đule. Poveliko. Dodajem suvo meso. Evo ga, još nešto. I uz to ću staviti cherry paradajz. I narendat ću beli sir. I preko toga ću staviti rotkvicu. Lepo. Evo sira, tu je i rotkvica, pa predjelo može na sto. Panirani kačamak, punjen povrćem i slaninicom, serviran na rukoli i pojačan mezetlucima. To je to Hajduk Veljkovo đule koje upravo stiže na sto. E pa evo ga, đule, tačno nešto okruglo. Okruglo i veliko. I veliko, da. Da, da. Ja sam pretpostavila da je to nešto okruglo i da je veliko što podseća inače na đule. Šta mislite, da ćemo da se izborimo sa ovim đuletom? Nešto. Ajde ćemo da pokušamo. Pokušajte. Zadivljene količinom i izgledom predjela, dame su se prihvatile posla. Ovo je punjeno nešto, evo ovako đule. Ovo je kačamak? Da. Tako je. Ali unutra ima paprike. Ima i slaninice. Ima i slaninice. Ima. Šta je da je, ali je mnogo ukusno. Jeste. Tako i izgleda. Đule je bilo lepo, baš onako topovski. Jako je lepo dekorisano, rotkvica onako isečena i baš zanimljivo. Sve su uklopljene razne boje, baš je bilo onako šareno i lepo. Onaj sir od gore natreven, paradajzić i oni, bilo je prelepo. Super je, lepo, stvarno. Kačamak kuvan i stavljen na slaninice, sve i tako je kompletno pohovan. Ja volim kačamak. Đule je stvarno veliko, teško, preukusno. Pa ne moramo sve da pojedemo, đule je bilo veliko, a mi koliko možemo. Slažemo se. Važno je da je ukusno, a vi pojedite koliko vam volja. To đule nas je malo pomučilo, pošto je baš bilo veliko kao đule. Mislim da bi nam i Hajduk želio pozavideo koliko smo pojeli. Verovatno da. Prezadovoljne i izgledom i ukusom Hajduk Veljkovog đuleta, devojke su se latile olovaka da upišu i drugu turu ocena za danas. Tako će do kraja oceniti i glavno jelo, pa i desert.
vodeći računa o poreklu i originalnosti svih namirnica, te o načinu na koji su one iskombinovane, pripremljene i servirane. Kako su završile, stigla je Danijela sa korpicom. Pokupila je kartice, pa domaćica u kuhinji može da servira Pašićevu mućkalicu. Odlično miriše. I ukrasit ću ga sa čeri paradajzom i rotkvicom. Evo čerija i rotkvice. Moje glavno jelo je spremno za posluženje. Jedan od specijaliteta Vesnine kuhinje i ovog kraja, mućkalica nazvana Pašićevom, servirana u zemljanoj posudi, je spremna i stiže na sto. Fino izgleda. Slažemo se. Glavno jelo kad je stiglo, bilo jako dekorativno u zemljanim onim činijama koje ja jako volim. Ovo je topljeni kačkavalj, sad ćemo da vidimo, ovo je neko secka. A ja mislim da je ovo belo meso, zapečeno, otopio se kačkavalj. Jeste. A kao da ima i sefa. Ima sefa. Nema. Baš je ukusno. Jasno. Lepo su usklađene i boje. Dame zadovoljne. Ja znam mućkalicu drugčije, mućkalica, ona kad se prži i jaja i... Povrće. Da, povrće i griluje. Meni je to mućkalica, svako ima svoj naziv. Da. Kod nas je mućkalica sasvim nešto drugo. Ima i šampinjona, baš je spoj fantastičan. Ima pečuraka, tri vrste. Ovo nije samo belo meso, ovde ima i svinjskog mesa. Bravo, slađo! Tako je. A i mi slaninice, čini mi se. Bilo je živinsko, belo meso i ja nisam to primjerila da je bilo i svinsko. Malo sam se dvumila da li je junetina ili je svinjetina, ali kasnije kad sam probala, shvatila sam da je svinjetina. Vidjeli smo da je to belo meso, da je to svinsko meso, da je tu dosta začina koji su doprineli da to glavno jelo stvarno ima jedan izuzetan ukus. Biće da sve misle tako, pa ovo glavno jelo jedu sa uživanjem, ne nalazeći mu mane. Izgled i ukus, meni se to dopalo. Što bi današnja omladina rekla, vrh, meni se dopalo. Pašićeva mućkalica je bila stvarno savršena. Dame, ajde da ocenimo i ovo jelo. Ajde. Samo izvolite. Sve do jedne prezadovoljne Pašićevom mućkalicom, devojke sada beleže i pretposlednju turu ocena za danas, iščekujući Danijelu sa korpicom. Evo i nje. Kartice sa ocenama pokupljene. Sada se čeka samo desert. Vesna je u kuhinji već servirala za danas poslednju Romulijanu. Evo moj kolač kako izgleda kad se izvuče iz kalupa. Zanimljivo. Dodaću dve trešnje od mog slatka koje sam napravila. Evo trešnjice sa strane. Ukrasit ću tanjer i staviti još malo preko topljene čokolade. Ukusno izgleda. Moj desert je spreman za posluženje. Kolač sa keksom i malinama, ukrašen šlagom i čokoladom, je lepo serviran i pod imenom kojim se ovaj kraj sa razlogom ponosi, sada već i poslužen. Liči na kupolu danas, kad smo obilazili u Romulijani. Jel da, vas podsjeća? Na kulu. Na kulu. Desert nas je podsjetio na kule za vreme Rimljana. Zadovoljne izgledom deserta, dame su požurile da provere i kakvog je ukusa. Puno krema. Ja osjećam i ukus banane ovde. Banana nema. Ja osjećam keks u kolaču. Ali ima malo i ruma. Ima i keksa i ruma. Ima i malina. Baš je napravljen lep spoj. Desert je bio sočan, ukusan, mek. Jako lepog ukusa, jako lepog izgleda. U njemu je bilo maline. Mene se baš sviđa, kremast je. Pune komplimenata za ovu Vesninu poslasticu, devojke su evo na dobrom putu da je savladaju. Mene ovo ovde podsjeća na one lepeze u doba Rimljana. Tamo ću iskoristiti malo da se rashladim. Što da ne? Možeš i men. Jel da? Ja, stvarno koloč je fantastičan. Baš je onako prijatno. Neki osvežavajući. Yes. Nije previše sladak, baš je da. I nije previše jak. Sve u svemu divan desert. Ja ću ipak uzeti i malo voće, pošto mi deluje baš da je primamljivo. Jedan ovaj štapić. Samo izvoli, Miro, posluži se i to je za jelo. Ja sam uzela jedan ovaj voćni štapić koji je bio fantastičan. Na njemu imalo grožđa, ananasa, borovnice. Stvarno je bilo sve ekstra.
očigledno oduševljene svime što im je Vesna pripremila, pa tako i poslasticom, dame su spremno potvarale svoje kartice da ubeleže i poslednju turu ocena za danas. Stiže sada i Danijela sa korpicom. Ocene odoše na sigurno, pa sada i domaćica može da se pridruži svojim gošćama. Vesna, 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 Vesna. Stiže Vesna nasmejana i sa rukama punim poklona. Pa dobro veću, drugarice, naša pogoda. Kako vam se dopao zajedno? Da ćemo da ti se rašetamo. Bilo je super, stvarno je tam bio prelep, bio je ovako baš ispunjen. A i tvoja trpeza je, boga mi, bila odlična. Hvala. Baš ti se potrudila. Vi ste moje drage gošće, mile, i želela sam da vas ugostim na najbolji mogući način. Uspela si, uspela si. Vidi se da se naša domaćica baš potrudila. Kao kuvarica je stvarno vrh vrhova, što kažu deca. Imamo poklone moje i poklone turističke organizacije grada Zaječara. Izvolite, unutra su prirodno rađeni sapuni. Lep poklon. Već kako to tradicija kuhinje moga kraja nalaže, Vesna je svojim drugaricama podelila prigodne darove, a posebno zanimljivi bili su im upravo ti prirodni sapuni. Ja sam dobila sapun od Nane i on je fantastičan, jako lepo miriše. Ništa manje pažnje nisu izazvali ni pokloni turističke organizacije Zaječar. Svideli su nam se pokloni i dobili smo mapu, što znači da ćemo možda još koji put doći u ovo prelepo mesto. Zahvalne i već odlično raspoložene devojke je čekalo još jedno iznenađenje. Pridružio im se Vesnin prijatelj, Ivan Kostadinović Caba, na harmonici, da muzikom začini ovaj dan. Su složno zapevale, a ubrzo se sa buketom ruža za svaku od njih pojavio i Vesnin suprug Srđan. Hvala suprugu Vesninom na divnim crvenim ružama, stvarno nas je iznenadio lepim gestom. Ne krijući koliko su oduševljene Vesninom trpezom, gostoprimstvom njene porodice i uzbudljivim obilaskom Zaječara, raspevane gošće u sjajnom raspoloženju završavaju današnju posetu planinici. Opšti utisak moj je da je dan bio ispunjen. Sve je bilo ukupno super. To je stvarno bilo jedan kraj koji je baš bio onako kako treba da bude. Muzika, kolo, pesma, šta više. I zaista, evo ga kolce za kraj. Devojke su skoro sve skočile na noge lagane i složno zaigrale. Na kraju šlag je bilo kolce koje smo zaigrale. Posebno sam se oduševila kada je mama koji je svirao harmoniku zamenio saksofonom i same te note su sve nas navele da zaigram. Igra, pesma i zabava se nastavljaju za 7 dana. Gledajte Kuhinju moga kraja. Doviđenja.